Ćao društvo, evo upravo sam cugnuo malo gorkog lista, pelinkovca, samo malo da isključimo nešto u pozadini što nam ide. Tu smo. Pa ne znam šta bismo pričali dalje sada o YouTubeu, ne znam ni šta vas interesuje, bukvalno. I više i meni je dosadio, iskreno kažem, i YouTube i Google i učenje na njemu i svakakve stvari. Znači, meni su predlagali mnoge stvari da učim do sada. Pokušali smo i sa programiranjem i sa kodiranjem, međutim, meni to jednostavno nije išlo, to moram da priznam. Ne znam, nešto preterano da se petljam u kodove, web sajtove i tako dalje. Znam da ih kreiram dobro, to mislim, ono, očas posla mi je to. Znači, onako da provalim šta, gde, kako, brzo i to je to. Međutim, eto, izgubim i misao i sve tako. Nešto razmišljam, zašto se sve ovo dešava i zbog čega mi ne možemo jednostavno u Srbiji, mi jednostavno prosto da se probijemo. Da li nas oni mrze toliko u Americi, da li nas mrze u Evropi, o svemu tome. Mislim da nije to stvar, mislim da je stvar našeg malo mentaliteta. Da ne vidimo baš, pratim ovaj kanal Ciletov i sve, on je stvarno ekstra čovjek i veoma dobro snima svoje YouTube video i tu ima i šale i svega i ravnoteže u svemu tome. Međutim, razmišljam zašto nama kao nama u Srbiji ne ide. To već ne može, očigledno ne može niko da objasni neke stvari koje se nama dešavaju u Srbiji. Da li smo mi toliko taj ponosni narod, pa ne možemo malo da progutamo taj svoj ponos? Prvi, da se stavim u poziciju, ne mogu ni ja da ga progutam, iskreno da vam kažem. Teško je, znači, progutati taj svoj ponos. Teško je pogutati ponos i kad si zaljubljen, a kamoli nešto drugo. Međutim, razmišljam, nemam puno vremena sada da vam to objašnjavam. Ostalo mi je još 2 minuta, inače opet ne mogu da vam pustim video. Nemam taj novac da platim. Znači, stvarno, zaista, iskreno, nemam. I moram da platim račune, moram da platim ovo, moram da platim ono. Ali šta mislim? Mislim da su ove naše marketinške agencije sve nas blokirale, bukvalno, i na YouTube-u i svuda. I da jednostavno njih ne zanima nešto previše ko je šta u Srbiji i tako dalje. Ti jednostavno u Srbiji mora da budeš glumac ili neki model, ili da odeš na Happy televiziju, pa tamo da se... Mislim da je to degutantno postalo i da jednog dana mora stvarno da otvore sve vidike prema Evropi, prema Americi i tako dalje. Pozdrav za toliko sam imao, samo da kažem, evo moram pauziram. Vidimo se, čujemo se za dalje, ajde, ne znam šta ćemo.